sad da li ubije, da li otrova, da li... Postoji milijon verzije. A ta njegova svađa sa Rankom je bila vezana za ženu? Neki kažu da je u pitanju bila samo žena. Ma ne, bre, kakva žena. Boris je meni rekao, on je, Ranko je počeo zadnje vreme mnogo da se ponaša bahato. Da ih maltretira, bukvalno. Ti, pazi kad sam njega to već došto ga ubio kao Jesse Ranko, čekamo te ovde ne znam koliko sati na minus 20. On je valjda rekao, ako i treba da mi čekate ne primjer 2 sata, nego 22, na primjer, lupio sam sada, znaš. Poneo se baš bahato, razumeš. Nije lepo, ubili su ga sad. Postoje razne verzije, ali... Bio sam sa svim tim ljudima iz Bojane Petrovićem i posle, kad izašao iz Zabije, bili smo u Zabiji zajedno i sa Vujom i Dadiljom sam bio isto u Zabiji i sa Borisom i znam celu priču kako je bilo, šta je bilo. Ovo je Petra. Zaigrao sam malo više. I počeo da ih maltretiram okolo. Jesi li čuo nekad neku priču da je da je Arkan maltretirao svoje ljudi? Ne, baš naprotiv, ja sam čuo da Arkan nije bio takav čovjek i da nije maltretirao ljude bez potrebe, kažnjavao ih je, kao ono, na ratištu i šta znam, ali nije ih maltretirao i šta da ne življavao se zbog neke gluposti ili ni zbog čega. Bar ja tako znam. A ko je Neša Zlatar, koga si pomenuo? A Neša, to je moj drugar, on drži Zlatar u gore na ovdje stepe. On je počeo da živi normalan život. Pominjao se njega u prethodnim emisijama. Živi normalan život i... Pa oženio se i tako radi, porodica poslijem je... Oni su Zlatari, imaju svoj lokal, brat i tako. Radi, mi smo bili jako dobri drugari, družili smo se to po možnosti gore. Njega su inače jako poštovali velika imena, na primjer, kao što je Peca Ikač, Mara, pokojni, onda Joca Amsterdam i tako. Ti ljudi su ga jako poštovali, on ti je rodom, ja mislim da je iz Peći, ne mislim, ne znam da je iz Peći. Pokojni Gulan od mog brata Kum, isto ga je voleo strašno, tako smo se mi upoznali tamo. 89. mislim. I sad je on, ono, uvek smo tu, čujemo se, znaš, imamo kontakt, javlja se, moja majka ovde često je skoro otišla, neki prst odnese da popravi, on za mog brata šalje i tako, mislim, ono, baš je drugar. Ali ti si imao jednu, pošto smo pomenuli već izdaju prijatelja drugara, imao si isto i sa Jovketom. Znaš kako bi ja rekao? Ja bi rekao, ja sam pričao nekom Jovoviću, ne znam ja, nije to taj Jovke, to je čovjek koji je bio u bolnici, što nije imao šta da jede. I tako, mislim, koja budala piše o meni tamo po Facebooku svašta i šta znam, A ko je taj čovjek uopšte? Ne znam.
Stvarno ne znam. Ne znam ko je. Mislim, znao sam... A govori i laži o tebi. Da, baš govori i laži o meni i... Budala, mislim. Valjao je nečemu, ali sad ne valja. Baš ne valja, ovaj. Ja sam... Sad, onako, dobro, malo sam se našalio, ali kažem, ja sam u onoj prethodnoj emisiji ga pohvalio i sve, da bi on počeo tu da sitničari nešto, da mi se tu trpa gura i da piše tamo po Facebooku svašta o meni, razumiš? Mislim, kako ja ne znam, ovi su, dakle, došli neke slike, ja sam dva pištolja, oni objavili sliku, on kaže, koga je Branković ranio? Pa dobro, nisam nikog, super, još bolje. Ovaj, za mene se bar zna, kao, pucao u oblake, to su mu pištolji na vodu, mislim. Znaš, tako, lupa gluposti. Jako sam se pokajao što sam ga spomenuo u dobrom kontekstu, to nije taj čovjek, jer ja njega nisam mnogo godina video. I kad sam ga video, jako sam se razočarao. Znam, misli ti primaš čoveka, posle dugo godine ga nisi vidio, primaš ga u kuću, on ti ulazi u kuću i zabada ti nož, što? Da, to je ono radio, razumeš? Kao, malo što radiš, to bi moj mene. I tako, mislim... I mnogo strašnih stvari koje su ogavne, o kojima ne bi pričao uopšte. Znaš... Njegov brat, taj... Vanja, on je momak bio, ono, jak na ruke i šta znam, ono, i tuko se i sve. Ovaj je kao bio neki, ono, kao skupljio neke klanove i to, dok je bio malo mlađi, ovaj... Da ne pričam neke stvari, ružne da ne pude da ga pljujem po tu, po na televiziji, ali on jako dobro zna da bi trebao da čuti, da zavuče mišću rupu i da čuti. Ovaj... Vanja mu je bio dobar momak, ono, tuko se čovjek se povukao, s majkom je i šta znam. Znaš, ne mogu ja da kažem za svoju majku da je kurva što je prevarila mog oca. I da nikad ne pričam s njom. Kako je mogu to da kažem? I da bude uvijek za mene kurva. Da li ti ne biti to normalno? Kad sam tako neke stvari čuo od njega, znači, strašno. Da bi voleo da se sretnete? Ne. Ne bi, stvarno, ne bi... Ne udaram ljude od 60 kema. Ne, mnogo je mrsa izašao iz bolnice, ne bi, ne. Ne bi valjalo. Bilo bi jako ružno. A mora bi. Ja ne želim jednostavno s nekim da se družim, kad ne želim i dajem ti to do znanja, da ne želim da se družim s tobom, da te izbjegavam, da ti ne javljam telefon, zoveš me, uporno me zoveš, ne javljam ti na telefon, ti dalje zoveš, šalješ poruke, ne odgovaram ti, daj otkači se više, jebate. Javi se i kažem, daj pusti me. A ja ću dođem kod devojke, pa daj, čika dođi kod devojke. Prvo što bi moja devojka bi mu zvala policiju. Kod koje devojke? Pa kod moje Marije. Doći će on kod moje Marije, pošto on zna. Tamo se šunio, tu ima neki njegovi koji tu žive. Šunio se, valjda je vidio tu negde, razumeš? On nije svestan da treba. Da ću za Mariju da ga ubijem, da ode kod njega vrata. A druga stvar, Marija će mu zove policiju. Pa ćemo da vidimo šta ćemo onda, razumeš? Ja sam protiv toga, ali... Šta će ona žensko nezaštićeno? I tako. Mislim, ne bi da tupim zube o nebitnim ličnostima, razumiješ. A neki su uradili samo jednu stvar i ušli u legendu. Eto, Goran Vuković, majmun. On je ubio Ljubu Zimunca i ušao u legendu. Po tome, posle toga se nije nešto pričalo puno o njemu, ali ga pamtimo i po onom filmu, vidimo se u Čitulji. Kakav je on bio ovako?
Mnogi mu to zameraju jer kažu da je napao nenaoružanog čoveka i tako dalje. Pa evo, hoćeš lično moje mišljenje. To nije čovjek za mene, ja to ne opravdavam. Druga stvar, da nije za policiju uradio to kao što je uradio, Šoškić bi ga udavili tu. Da ga nije policija smotala odmah, tu su bili Šoškići sa Ljubom. Oni bi ga dovatili i Račan upili bi ga na pačiće. Mislim, ti za policiju da ubiješ čoveka i da ti se obeća kao neka kazna manja u ono i ti da ubiješ čoveka ispred suda, da posle njega dobiješ 5 godina zatvora, mislim, nelogična stvar. I on je kao ušao u neku istoriju. Koju istoriju ušao? Ja njega znam i pre Miranka Rubežića znam i pre nego što je Ljuba ubijen i šta znam, dolazili su u Luve. To je bila priča, sam ti već u nekoj emisiji, da je bila smjena generacija, oni su pre nas dolazili u taj Luv, diskoteku, pa smo onda to mi preuzeli i šta znam, mislim, ja ih znam jako dobro. To su ljudi, šta, mislim, koji nisu imali šta. Klošare po Beogradu odu gore po Nemačkoj, otimaju, šta znam. Bore se za teritoriju, Ljuba naravno nije dao. Možeš, ali da mu doneseš deo. Razumeš, oni su se kao nešto tu kućoperili i eto, dobije dozvolu policije da ga ubije i ubio ga. Mislim, nisam za to pristalica, nikada ja tog čovjeka nikad nisam voleo i javno sam mu rekao da mi se ne obraća. Ne lično, indirektno. Znači, ignorisao sam ga, prođem i ne javim mu se šta to znači. Znači, da ne želim da pričam sa njime. To je to. Ja tog Ljubu nisam poznavao, ali sve sam najbolje čuo o njemu. A poznaješ Šoškića? Šoškića znam, da. Skoro sam sa momčinom baš pričao. Kakvi su bili Šoškići na ulici? Da su bili strah i strah? Opasni, kako pa, opasni su bili, jako. Opasni. Opastić, ja sam se skoro čuo sa momčinom, kažem ti, počeli smo neku temu, onda je moja devojka digla frku, ono, noć, pričaš tamo vamo i govorili smo se, čujemo malo kasnije, međutim, imao je neki problema, pa se nismo čuli, znači, ono, tu smo, šta znam. Ali, opet sve to što su radili inostranstvu, doneli su ovde, kada su počeli ratovi, pomenuli smo Vukovića. E sad, ono što hoću da te pitam u vezi njega, da li on, jedan primer kako, ako kažeš već da radi za službu, da te služba uzme, da uradiš zadatak i posle te pusti niz vode. Zašto on ubijen? Pa nije ga služba ubila. S njim je ubijen je čovek u kolima, s njim je ubijen čovek koji je bio u službi Republike Srpske. Nije njega služba ubila, njega je, koliko ja znam iz priče, ubio ga je vojni Amerikanac. On se popeo gore na drvo gore, on kad je prišao kolima, seo za volan, ih je očistio, razumeš se, sve on malo, protelo su malo više i zaslužio je, verovatno, da pogine i poginuo je.